Samo postupka, znači taj djel. Svi znamo postupak kako ide, pa ću ja ukratko nabrajati o čemu se radi i postavit ću jedno pitanje koje interesuje, ja čujem vaše mišljenje od svih ovdje, a i kolege iz moje poreske uprave su molim da iznesete ovdje, da čujemo to mišljenje. Znači, radi se o prijavljenoj prodaji pića neregistriranog lica, fizičko lice, znači. Sam postupak, kako teče? Kontrola bez naloga, radi se o neregistriranom fizičkom licu ITZ, izlazak inspektora na lice mjesta, legitimisanje inspektora, zatiču lice koje prodaje piće, uzimaju osnovne podatke sve o tom licu koje obavlja tu neregistriranu djelatnost, popisuju robu, zatečenu robu jer se radi o neregistriranom, donose zapisnik, donose sve rješenja o zabrani obavljanja djelatnosti, zapisnik je oduzimanju robe, zapisnik konstatuju, zatim nalaže se registracija na nalaž organu, zavisi da li zateče jedna ili dva redneka, postupak je da se obaveštenja obavešta nadležna inspekcija rada koja će provjeriti da li je prijavljena zatečeni radnik pored toga lica što prodaje, ako su dva lica i ostalo. Ono što je suština, znači sve ovo što se tiče postupka, svi znamo taj postupak, mene interesuje ovdje, znači, odnosno nas iz poreske uprave radi, da li zakon o inspekcijskom nadzoru isključuje sad zakon o poreskoj administraciji, upravo i ja sam to rekao, u pogledu utvrđivanja obaveza. Konkretno u ovom slučaju uzeta izjava od lica koje obavlja taj promet, prodaje piće, uzeta izjava da je radio 3-4 mjeseca, da je ostvario promet od recimo 100.000, poreska uprava, na osnovu zakona o poreskoj administraciji, ona obračunava porez ostali prihod 20% i ostalo. Nas interesuje, evo koleginica i ja smo bili, mi odmah smo rekli da ne isključuje, da treba ne isključuje i odmah se utvrđuje se obaveza. I zatvara se, sve u ovom slučaju nema, automatski nema odlaganja, ovo je sve bez odlaganja. Bez odlaganja. Odmah zapisnik rješenja. Da se radi o zabrani obavljanja delatnosti, radi se o posebnoj meri zabrane, zaplane i oduzimanja. To je u zakonu inspektora nadzoru jedna od mera koje inspektor izriče po posebnom zakonu, ovdje ZPP-a. Jasno, znači radimo i to i sve se radi i ovo što je postupak prema neregistrovanju prema članu 30. Jer je očigledno ovaj zakon o poreskom postupku, o zakonu o inspekcijskom nadzoru, evo rečenice. Zato što vi imate zakonom o poreskom postupku poresko uređeno neregistrovane subjekte. Samo sad zakon o inspekcijskom nadzoru primjenjuje... Ne, vi, pošto zakonom o poreskom postupku poreskoj administraciji imate uređen taj postupak nadzora nad neregistrovanim subjektom. Imate? Kako nema? Imate. Pa taj deo primenjujete, a dopunjujete se sa zakonom o inspekcijskom nadzoru, ovim članom 33. Ono što nije propisano vašim posebnim zakonom, vi ćete primeniti ovaj. Ali su jedan i drugi zakon podudarni u suštini. U principu su podudarni. A praktično ovaj zakon o inspekcijskom nadzoru, on samo uvodi, legalizuje ovaj objekat, a utvrđivanje obaveza ide po zakonu o poreskom postupku. Pa i zakon o poreskom postupku nalaže mu se da se upiše. Nalaže i tvrđe se, a s ovim ne može da se utvrdi obaveza. Ali sad to ćete koristiti vaš zakon u tom delu. Jedan i drugi. To je to, nema tu. To je to. Dobro, nešto ne vede nešto. Imamo pitanje. Pričate o prodaji alkoholnih pića. Prodaji pića. U objektu. Ima li mesta obaveštavanja inspektora koji rade s tim pravom? Direktna nadležnost za pića, znači poljoprivredna inspekcija u prometu... Samo se izvinjam, pošto imamo i koordinacija. Kolegnice će to koordinacija sa drugim organom, koga sve obaveštava, samo u vezi postupka. Ovo je samo postupak, obaveštenje smo rekli, a kome ide jednoj inspekciji, drugoj, trećoj, a kolegnica će biti koordinacije na teritoriju. Tako to vam možemo onda. Pa onda Ako turistička inspekcija dobila je prijavu od podnosioca koji se predstavlja imenom i prezimenom i koji kaže da u ugostiteljskom objektu idi mi, dođi mi, to sam izmislila, u Kraljevu
se obavlja ugostiteljska delatnost hrane i pića, da ima neprijavljenih radnika, da se ne izdaju računi, da objekat ne ispunjava minimalno tehničke uslove i da je loša higijena u objektu, posebno u kuhinji, i da je kuhinja u katastrofalnom stanju. Ja pozivam, kada pročitam prijavu, prvo pogledam APR, gledam da li je taj objekat registrovan, tražim lokaciju, tražim ime objekta i nalazim da se radi o registrovanom ugostiteljskom objektu. Znači, to je jedna pogodnost. Obaveštavam, obzirom da se prijava odnosi na nadležnost drugih turističkih inspekcija, obaveštavam, odnosno pozivam načelnika sanitarne inspekcije, načelnika inspekcije rada, Milesu, obaveštavam poresku, neću obavestiti, predomislila sam se, kolega, zato što ćemo mi to odraditi, zato što je novim zakonom o turizmu proširena nadležnost turističkih inspekcije, odnosno u delu kontrole izdavanja računa imamo sada pravo da kontrolišemo i da tražimo periodični izveštaj i presek stanja kasa, što do sada nismo smeli da radimo. Znači, da. I samo da vidim da nekog nisam, i sanitarna, znači sanitarna inspekcija rada i turistička inspekcija. Mi smo već inače samo, časak da kažem, imali neku vrstu, tako, ako se setićeš, Ljiljana, imali smo neku prijavu, pa smo radili pre godinu dana nešto po tom principu, da se, pošto se radi u ugostiteljstvu, ja bila taj neki, kao da kažem, koordinator, pa smo tako sarađivali. Prijavu šaljem, znači, dogovaram se s načelnicima, dostavljam im prijavu, da vide i oni o čemu se tu radi, i dogovaramo se sada kada će biti akcija. Naprimjer, dogovaramo se petak u 14 sati da se krene, kad smatramo da će tada objekat najviše raditi, i dogovaramo se da izvršimo inspekcijski nadzor. Svako, znači, piše u svom delu nalog za inspekcijski nadzor, ja ću mom inspektoru dati nalog da izvrši kontrolu ispunjenosti minimalno tehničkih uslova i kontrolu izdavanja računa, način inspekcije sanitarne će u svom delu i način inspekcije rada u svom delu da proveri da li su ti radnici koji su za izvršenje stana prijavljeni. Znači, idemo sa kontrolom, naravno inspekcija se predstavlja, jedan otprilike primjer radi, neka to bude turistički inspektor koji će nastupiti ispred nacionalnog subjekta i reći o čemu se radi, da je kontrola, da ne bi svako pojedinačno to radio. Radi se o prijavi, na što se odnosi prijava, i zahtevamo, naravno, dajte nam prvo rešenje o registraciji, obezbedite nam jedan prostor da možemo to da odradimo, rešenje uzimamo, mi među sobom, kako da kažem, delimo to rešenje kako bi svako upisao u zapisnik, znači, i dalje nastavljamo kontrolu i sve nadležnosti. Na kraju, naravno, pošaljem da svako od ovih inspekcija, sanitarne inspekcije rada, dostavi neki kraći izveštaj turističkoj inspekciji, kako bi turistička inspekcija napravila jedan odgovor ka stranici. A ako utvrdimo, na primjer, da tu ima nekih većih nepravilnosti u pogledu Ministarstva finansija, onda prosleđujemo i Ministarstvo finansija da proširi tu kontrolu. Ministarstvo finansija će dalje ući u postupak. Hvala, koleginice, samo bi ja jednu malu opasku, ne znam da li je to možda vama promaklo, ali u inspekcijskom nadzoru ne biste trebali da tražite rešenje o upisu APR. Da, to mi je promaklo. To se pripremate u toku, jer vodite računa. Da li ga drži? Jeste. To je druga stvar, ako imate posebnim zakonom propisano da on drži, to možete proveriti. Ali sve ono što možete da izvučete iz javnih registara. To mi je promaklo, ali mi imamo i zakonom o turizmu, znači da treba držati rešenje u APR. To je drugo. Znači, jer morate voditi računa i o ZUP-u i o zakonu o inspekcijskom nadzoru, s obzirom da je predviđen prekršaj. Normalno. Samo to da skrenem pažnju. Upravo. Mogu ja samo da se dođem, ovo je jako bitno. Znači, veza tog, to smo mi prepoznali i još uvijek razmišljamo o tome.
Znači, APR, nema šta da kažete, imate se spremiti za kontrolu, ima ga, nemate koji dokument sa kojim idete. Međutim, imate, to je ono što i mi, sad pokušat ću napraviti paralelu. Mora da ga drži tu, vi proveravate u stvari ne da ga idemo, da li ga drži. Da li ga drži u ovom? Nama je to i sankcija. Suština priče kod nas u poljoprivrednoj inspekciji jeste upis u centralni registar. Mi možemo da dođemo u centralni registar, međutim, kaznom zakonu bezbednosti hrane kaže da li je otpočeo proizvodnju pre upisa u centralni registar. Da bi došli do toga, mi moramo da vidimo kada je otpočeo proizvodnju, kojeg datuma je dobio, znači imamo i mi mogućnost da uđemo, znači na licu mesta tražimo taj deo, da ne načinimo prekršaj. Znači ako u posebnom zakonu imamo mogućnost da tražimo taj deo i da kaznimo, da nema to radimo, a u klasičnom inspekcijskom nadzoru ne možemo urati. Ne, zakon o turizmu je predviđena obaveza držanja rešenja u objektu, ali dobro, to već kad dođemo pripremljeni, mi sad i to baš nećemo tražiti. Jel ima još neki komentar? Ma dosta posebnih zakona nema, ja mislim tu odredbu da se drži. Ovo je interesantno, znači kod mene, i to je čak nije ni dovoljno jasno kao kod njih. Kod njih je jasno, mora bude u objektu, a kod nas kaže ovako, jedino je prepiša ako je počeo da obavlja delatnost pre obezbeđenja da utvrđuje dve činjenice. Prvo, kad je počeo da radi, a druga činjenica jeste da li se upisao centralni registar, kad se upisao centralni registar. To je spoj između dva podatka koje mogu dobiti. Da, i ako su oni u raskoraku, ako su u raskoraku, šta onda? Prekršaj. U zakonu piše, znači ako je počeo proizvodnju pre upisa u centralni registar, ne može obavljati. Ali centralni registar baš i nije ažuran. Centralni registar je, bolje da ne kažem, ali nadam se da će biti ažuran. Da, to je malo problem za neko ko je podneo pa čeka tamo. Bile su koleginice pa koje su otišle u upravu za agrarna plaćanja. Ogroman problem, ali dobro, to je stvar. A znate koliko to interesuje sud, što mi nismo ažurni? Boli ih oni nalažu to, gospodo, što vi nemate resurse, niste to vam je obaveza. To je vaš problem, stranka je pravo. Realno je, mislim, bacite bombu i... Ali šta na primjer kada poseban zakon traži... Možemo da se čujemo još malo, molim. Poseban zakon traži da on drži rešenje, a na primjer on se upisao, on drži rešenje iz 2003. To 3 puta izmenio rešenje, 4 puta i drži to iz 2003. Koji je smisao? Da, koji je smisao te zakonske... A na sajtu vidiš ažurirano. On treba drži ažurirano rešenje, najnovije, tako? Mislim, vi ako ste izvršili uvid i videli to rešenje u APR-u, mislim, potpuno je... Nema mnogo veze sa uništenom inicijativu, već nekoliko inicijativa od strane policijske uprave. Kad se radi uložku u stambeni prostor. Odnese prijavu... Samo sad... Jedno po jedno. U stvari nije on odgovorno lice promenio, odgovorno lice na brata, i naravno rešenje mi dao, da ponovi postupak. Evo ovdje isto bilo pitanje. Nema mnogo da svojim kratko. Uništujemo inicijativu od strane policijske uprave, kad imaju hitnu kontrolu, da oni pribave nalog od osnovnog suda, s tim što će nalogu biti u stan će ući inspektori tržišne inspekcije. Odnosno dok mu stoji inspekcija će obezbediti naredbu suda. Da li mi možemo da prihvatimo da u tom nalogu policije bude i tržišna inspekcija i da praktično preko njihovog naloga uđemo. Biće tamo i tržišni inspektor. Da, pa može, ili to zakon krivičnom postupku. Može, tako da to. Kaže, inspekcija će obezbediti naredbu za... Pa dobro, ali to je ovaj zakon, ali ima i ZKP o krivičnom postupku. Može malo da se radi u procesu. Često radimo zajedno, da možemo s tim da stoji tržišni inspektor. Može svakada, može se i zapisnik u inspekcijskom nadzoru koristiti u krivičnom postupku kao dokaz, kada inspektor podnosi krivičnu prijavu, naravno i to, i saslušanje inspektora kao svedoka u postupku za privredni prestup ili za krivični postupak. To su to činjenice koje se uzimaju u obzir. I sve ono na što je inače inspektor ovlašćen da uradi i radi utvrđivanje činjenica, onaj član 21, da fotografiše, da uzime izjave. Jedno ne isključuje drugo. Ne. Ili ima još neki komentar? Možemo onda na drugu grupu, je tako? Pa ćemo 4 stavne da napravimo krug. I to bi bilo to. Da, još 2 grupe izglasi na temu razliku. Na vremenu. Druga grupa izabrala je primer iz tržišne inspekcije. Imamo primer da je policija pozvala tržišnu inspekciju da radimo u koordiniranoj aktivnosti, subjekat kontrole je nepoznat, znamo
mesto dešavanja je u Užicu i na datoj adresi. Kontrola će se raditi po zakonu o duvanu. Na osnovu toga načelnik izdaje ovaj nalog za inspekcijsku kontrolu, gde će evidentirati po kojim zakonima, odnosno i po kom nalogu sektora tržišne inspekcije će se vršiti kontrola i s obzirom da nam je nepoznat privredni subjekat koji se kontroliše, upisat ćemo utvrđivanje svojstva trgovca, jer ne znamo da li će to biti registrovan ili neregistrovan subjekat. Inspektor zajedno sa inspektorima policije, privrednog kriminala, odlazi u kontrolu. Kontrola se dešava u registrovanom prodajnom objektu koji ima rešenje od APR-a, ali i vrši se kontrola duvana i duvanskih proizvoda. U prometu su zatečeni duvanski proizvodi bez akcizne markice. Tržišna inspekcija nema nadležnosti tu za postupanje, odnosno za oduzimanje robe, s obzirom da je to registrovan subjekt, a po drugom zakonu, znači on nema pravo da vrši promet robe bez akciznih markica. Tržišni inspektor u tom slučaju će samo popisati tu robu i doneće rešenje o zabrani prometa te robe i dalje će ustupiti ceo taj predmet poreskoj upravi. Znači, sve ovo može se dešavati ukoliko se radi koordinirana aktivnost i poreske i tržišne. Znači, u ovom slučaju moglo je biti da radimo zajednički i tržišna inspekcija i poreska uprava i policija. Onda bi taj predmet inspektor tržišni bi sačinio zapisnik gde bi naveo sve ove činjenice i podatke i onda bi dalje kontrolu, a i poreski inspektor bi dalje nastavio svoje postupanje. U ovom slučaju tržišna inspekcija ne podnosi zahtev za pokretanje prekršajnog postupka, već zadržava se samo na tom rešenju. Još jedan primer bi interesantan, što je česta pojava kod nas, da se vrši neovlašćen promet duvana i duvanskih proizvoda na pijacama. U tom slučaju bih angažovala komunalnu policiju, poresku upravu i tržišnu inspekciju koji bi koordinirano radili tu aktivnost. Isto bi nalog, s obzirom da ne znamo ime i prezime fizičkog lica, to se uglavnom radi o fizičkim licima koji neovlašćeno obavljaju tu delatnost. Isto bih u nalogu napisala utvrđivanje svojstva trgovca, a inspektor će utvrditi da li zaista to lice ima svojstvo trgovca ili ne. On dokazuje. U toj aktivnosti postupanje tržišnog inspektora će biti, ukoliko se dokaže da fizičko lice ukoliko se pronađe da ima rezani duvan ili paklice duvana kod sebe, roba se oduzima, u tom slučaju piše se rešenje o oduzimanju robe, rešenje o zabrani obavljanja ove delatnosti i podnosi se prekršajna prijava. Ali u isto vreme, s obzirom da se to obavlja na prostoru pijace, koja je dužna da se stara o svim licima, oni su organizatori, znači obavljanja te delatnosti i oni su dužni, pijac je dužan da se brine o tome da na toj pijaci promet obavljaju registrovana lica, odnosno između ostalog i poljoprivredni proizvođači. U tom slučaju bih išla i prekršajna prijava protiv javnog preduzeća. Tako da, to je. Sad ako ima pitanja ili neko da se nadoveže od tržišnih inspektora. Evo kolega. Ako sam dobro slušao ovaj prvi primjer, mislim da bi tu tržišni inspektor mogao da ide sa oduzimanjem pod uslovom da traži ovaj drugi element, odnosno rešenje agencije za duvan. Ima. Ima, nisam pomenula. Pod uslovom da nema to rešenje, onda bi tržišni inspektor. U ovom slučaju... Ali to ste verovatno ispustila sam. U ovom slučaju taj prvi registrovan subjekt, on je imao i posebnu dozvolu, znači rešenje uprave za duvan, koja mu omogućava i daje pravo da vrši prodaju duvanskih proizvoda. On je u ovom slučaju imao, pored tih cigara nelegalnih, tako da kažem, bez akciznih markica, koje su regulisane i poreskim zakonima, on je imao i regularne cigarete, baš na osnovu toga. Da nije imao možda to rešenje, onda u tom slučaju za nas bi on bio
subjekat po članu 33 stav 2 išla bi i oduzimanje. A da li se može oduzeti duvan bez akcizne markice, pošto se radi o nedozvoljenom prometu akciznom robom? Znači, mimo onih koje su prijavljene, uredno obeležene i za koje posjeduje To nedozvoljena trgovina, jel? Nedozvoljena trgovina ili nedozvoljen promet akciznom robom. To je isto. To mogu svi. Ne primenjuje. To poreska. Privredni kriminal isto tako ima mogućnosti. Isto tako i privredni kriminal, znači ima mogućnosti. Samo da se čujemo. Da, i poreska. A isto tako i poreska uprava će preduzeti te mere i oduzeće. A u ovom slučaju i inspektor privrednog kriminala ima mogućnost da oduzme te cigarete po zakonu nedozvoljen promet akciznih proizvoda. On nije tad vezan za finansijsku vrednost da dobije dozvolu od tužioca, znači on po tom principu nedozvoljen promet akciznih proizvoda može i on uzeti. To predmet izvršenja. Jest. Samo tržišni inspektor ne može. U Nišu učestvao. Ali može zaključak obezbeđenju dobiti. Ja sam paralelno oni krivičnu prijavu, s tim što ja u zaključku... Jer šta, dok on obavezu, to možda nestane. Znači da se ne naznačujete da je ispravljeno da će biti odborna krivična prijava. Sad se u praksi dešava ovakve prilike. Jedan deo predmeta je završen u krivičnom postupku, a jedan u prekršajnom. Ovo pričamo ovdje da smo mi kad radimo, recimo, vezani duvan, radim sa poreskom policijom. Ja sam sačinjavao zapisnik, rešenje, uzimao izjavu, izdavao potvrdu i podnosio zahtjev za pokretanje prekršajnog postupka. A paralelno i sve to paralelno i oni su sa krivičnom prijavom. Ali ne može za isto delo on biti dva puta kažnjen. Tako je. Sad je interesantna praksa. Već ima okončanih predmeta. I neki su okončani u prekršajnom postupku, neki u krivičnom. I svuda je bilo kažnjavanje. Međutim, ono što je okončano u prekršajom više nije moglo da je krivično, ono što je u krivičnom više nije moglo. Mislim, malo je čudna ta praksa. Ne, Evropska konvencija za ljudska prava je to je propisano i onda je usvojeno. Jeste, to je baš po Evropskoj konvenciji za ljudska prava da za jedan isti prekršaj ne može lice dva puta odgovarati. Ali u praksi se jedno završavalo u prekršajnim sudovima, a u istoj identičnoj situaciji, samo su količine različite. Se to završavalo pred osnovnim sudom u krivičnim postupku. Pa dobro, ali to su zajedničke kontrole, u stvarno u tim slučajevima ne biste trebali, trebao bi jedan od vas da podnese ili da se podnese zahtev za pokretanje prekršajnog postupka ili za krivično delo. Zvanično tumačenje. Ali da kažem još nešto ovde, da ne zaboravim za Suzanu, da Suzana u ovom slučaju, ako je išla sama, ako nije bio zajednički inspekcijski nadzor, može donese zaključak o obezbeđenju dokaza da ne bi nestale te cigarete. Radi obezbeđenja dokaza. Tako je, znači u svakom delu postupka može se doneti zaključak o obezbeđenju dokaza. A kolega što je rekao upravo to, jer mi smo imali stav da mi ne podnosimo ukoliko privredni kriminal ide na krivičnu prijavu kod tih cigareta. Oni su išli zbog nedozvoljene trgovine akciznim proizvodima, a mi zbog toga što to fizičko lice nema svojstvo trgovca. Mi smo imali dva različita osnova, ali je isto delo. Ali imali smo isto biće ministarstva da moramo upravo krivična, da mi idemo staviti ministarstvo. Postoji ta tačka 7 u članu 181, da ti obavezno navedeš da ne mogu imala da se mi uvela u redu da stoji to obaveštenje zahteva. Znači, i onda sudovi se rađuju međusobno, jer ja sam išla par puta i sponda da im se oni odluče posle sve u zavisnosti u kojoj fazi ide. Čak stoji ovako, stoji da će prekršajni sud zastati sa postupkom, odnosno krivični, ako ima pravnosnažnu presudu drugog suda. A pravnosnažnu? Pravnosnažnu, tako stoji u zakonu. Međutim, u praksi su oni reagovali i na obaveštenje.
i govorili da imaju informacije ili od tržišnog inspektora ili od osnovnog suda, da je pokrenut postupak i onda je prekršajni sud ustupao kompletan predmet. Da, i ovo Marina što kaže i to je ona u pravu, a opet u praksi znate, na primjer, kad policija uhvati u delu počinioce nekog krivičnog dela, pa onda ga tuži za to krivično delo, a onda ga i tu podnese zahtev za pokretanje prekršajnog postupka zbog remećenja javnog reda i mira. I onda prekršajni sud donese presudu zbog remećenja javnog reda i mira i on automatski bude ovamo padne. A mislim teže je, mislim bolje je da je bio osuđen za krivično delo nego što je osuđen u prekršajnom sudu za remećenje javnog reda i mira. Nekad se to zloupotrebljava pa se ide na to, ali nekad se smatra što je krivični postupak strog, dugo traje, dokazi moraju budu, da je lakše proći kroz prekršajni pa da dobije zasluženu sankciju nego gurati 3-4 godine za krivično. Ali tu treba saradnja neka i sa sudom. To treba i sa sudom, da ono uplata u humanitarne svrhe. To je oportunitet. Čak ni belešno da su krivično odgovorni da su odgovarali. Jer onda se i ne smatra presuđenom stvari, nema presuđenja. Tu nema presuđenja. Nego se rešenjem odbacuje krivične prijeve. 30-40. Tu u stvari nema priznanja. Nema priznanja. A kad ide na sporazum sa tužiocem? Kad dođe do sporazuma sa tužiocem, u tom trenutku je već započeo krivični postupak i on sa tužiocem zaključuje sporazum koji onda ide kod sudije, zavisno da li je nastupila faza optuženja ili nije. Ukoliko nije podignut optužni akt, onda kod sudije za prethodni postupak. Ukoliko je počelo suđenje po optužnom aktu, onda se podnosi predsjedniku veća, odnosno sudiji pojedincu, koji će onda taj sporazum pretočiti u presudu kojom potvrđuje, usvaja njihov sporazum i zavisno od toga može izreći nižu kaznu od zakonskog propisanog minimuma za to krivično delo, izreći da se određena mera bezbednosti ne izrekne eventualno, što isto važi i za prekršajni postupak, gde se isto stranke mogu saglasiti, podnosilac, odnosno inspekcija kao podnosilac prekršajne prijave i okrivljeni, gde se mogu dogovoriti o nižoj kazni, eventualno zaštitnoj meri i sl. Opet se podnosi sudiji za prekršaje i on to posle podne presude izriče. Da. Ali se u ovom slučaju beleži i idu evidencija o krivična presuda. Da, dolazi do osude, idu u kaznenu evidenciju i to je nekako za subjekte i teže iz razloga što im se uskraćuju prava, neće moći da učestvuju u javnim nabavkama i tako. Možemo na četvrtu grupu ili bilo još nešto iz druge? Ne, možemo na četvrtu. Evo, pa ja neću nešto spektakularno, znači samo neki, ako pričamo o postupku inspekcijskog nadzora, nema svojstvo stranke u postupku, inspektor dobija predstavku, razmatra njenu sadržinu i procenjuje da li postoji osnov za pokretanje postupka. Razmatra da li postoji onaj rizik o kome smo pričali, ocenjuje taj rizik i ukoliko ne postoje uslovi za pokretanje postupka, inspektor ga ne pokreće. Imamo u onom članu 18 zakona o inspekcijskom nadzoru, ali o tome obaveštava podnosioca predstavke najkasnije u roku od 30 dana, opet u zakonu. E sad, podnosilac nema pravo žalbe na ovo obaveštenje, ali može podneti tužbu nadležnom sudu kao protiv svakog konačnog akta i podnosi žalbu takođe i onoj potrebna asistencija policije, obaveštavamo recimo redovnu policiju po zakonu o policiji minimum 5 radnih dana pre zakazanog inspekcijskog nadzora. Obzirom da je ovde 3, ovde 5, znači trebao sam hronološki prvo da kažem obaveštavamo redovnu policiju za asistenciju, obaveštavamo stranku, izlazimo na lice mesta i utvrđujemo činjenično stanje na licu mesta. Sačinjavamo zapisnik. Sad u tom zapisniku možemo da utvrdimo nepravilnosti ili tih nepravilnosti nema. Ako nepravilnosti nema, mi tu završavamo taj naš deo priče, ako postoje nepravilnosti,
zavisno. Sad tu možda, evo sad jedno pitanje, onaj član 27 stav 1, kaže ako se otkriju nezakonitosti u poslovanju ili u postupanju nadziranog subjekta, inspektor mu ukazuje na nezakonitosti i opominje ga u skladu sa ovlašćenjima propisanim u posebnom zakonu, nalaže ili predlaže mere i ostavlja primeren rok za otklanjanje nezakonitosti i štetnih posljedica i ispunjenje propisanih obaveza i to unosi u zapisnik u inspekcijskom nadzoru. Znači, mi faktički tu na licu mesta procenjujemo rizik i prema tome u načelu srazmernosti određujemo meru. Da li ćemo to uraditi samo na zapisniku ili ćemo se vratiti pa odraditi rešenje i tako dalje i tako dalje. Mogu ja da odgovorim odmah? Da. Znači, u pitanju komunalne inspekcije, je li tako? Bilo koja. Ako govorimo, nije... bitno je. Dobro, komunalna. Na početku sam rekao, dakle, ako je to dozvoljeno posebnim propisom, ide kroz zapisnik. Ako posebnim propisom rečeno da mora da se donese ili drugim jezikom, dužan je donese ili doneće ili tako dalje, rešenje, onda nema mesta da se to primeni. Pošto Zakon o komunalnim delatnostima u članu 37 stav 1 kaže ako komunalni inspektor prilikom vršenja nadzora utvrdi da propis nije primenjen ili da je nepravilno primenjen, u roku koji ne može biti duže od 15 dana od dana izvršenog nadzora, doneće rešenje o otklanjanju utvrđene nepravilnosti i odredit će rok za njeno otklanjanje. Doneće rešenje. To je obaveznost. Da. Znači, ne nalaže se zapisnikom, nego rešenje. To je... Po poslu. Da. To smo imali još juče. Znači, ako je ovlašćen, onda ima mesta primjene. Ako je dužan, ako postoji imperativ, onda nema mesta primjene, član 27. Prekršajni postupak, da. A u onim slučajevima, što sam rekla na kraju, kada su ispunjeni oni kumulativni uslovi, onda ne ide. Sad... Nema zaštitne mere. Ne, to, da. Praksa je da prekršaj u Kragujevcu, kad utvrdimo nezakonitost, mi odmah idemo na pokretanje zahtjeva, i naravno ide dalje postupak rešenja, ali to su dva odvojena postupka, mi odmah idemo paralelno i rešenje za otklanjanje nepravilnosti i zahtjev za pokretanje prekršajnog postupka. Ali ne može tamo, zato što oni odmah rešenje donose, nema veze sa, nema kopče sa zapisnikom, ali to i kod turističke... I kod ne može, ni kod vas. Ali zato možete u savjetodavnim posetama možete da, ako utvrdite da bez podnošenja prekršajne zahtjeva, to je to, pa treba ih više koristiti, i planirati ih. Naravno, ne idemo uvek represivno, nego procenimo. Možemo mi. Po zakonu o trgovini tržišna može. Pa piše da je ovlašćen, tržišni inspektor je ovlašćen. Ja sam 58 u 59, tržišni inspektor će naložiti. Na odrećno, 58 i one u 59, a ne 60. Ne, imamo. Dobro, 58 rešenjem ovlašćen da izrekne. Ali piše, ovlašćen je... 59 je za otklanjanje pravilnosti. Ali ne kaže rešenjem, nego će naložiti. Ali ne kaže rešenjem. U slučaju povrede zakona, tržišni inspektor će naložiti otklanjanje utvrđene povrede. Ne kaže rešenjem. Ne kaže ovim ili onim. Ne kaže. A, pa dobro, to, ali kako ti zakonopisci? Da li su oni razmišljali? Pošto je ovlašćen rešenjem, onda je, da, a dole ne kaže kojim, čime. Možda jesu razmišljali, da. Možda jesu, pa ali mnogi inspekcije od ranije imaju da zapisnikom nalažu, znate. Da. A je li imamo? Može i usmeno. Može. Zavisi od šta je Ima, bit će izuzetak koji utra lepo sigurno. Je li ima još za četvrtu grupu nešto? Šta je li ima ovde? Pa ja predlažem onda da imamo još nekih 15 minuta, 10-15 minuta za neka pitanja koje su preostala da iskoristimo. I Ljiljana je imala jedan komentar, ali možda da neposredno bez certifikata, dobro. A ovih nekoliko pitanja je bilo koja možda nismo stigli da pokrijemo, pa hajde imamo 10 minuta, evo vi ste se sad... Nešto sam htjela da pitam za jednu situaciju. Primjera radi prijava koja se odnosi na nelegalan rad, sumnju na nelegalan rad i na izdavanje računa. To
znači sumnja u nelegalan prijava, kaže nelegalan rad, delatnosti i... Mislite ovo neregistrovani? Da, neregistrovani i kaže i nisam dobio ni račun, znači ne izdaje račun. I radi se o nekom objektu, ono, žuta kuća na Kresala, nemamo pojma ko je taj objekt, ko je to objekt, nego nekom, na primjer, nekom mestu zabiti neko i 150 km udaljeno od sedišta i došli noćna kontrola, vikend i tako dalje, inspektor znači odlazi na to mesto i vidi da je odlazi naravno bez malo sumnje na rad, jer nema tu nikakve podatke i on odlazi, tamo vidi da je to legalno, ima rešenje. Šta u toj situaciji? Jer on prošlo vamo i za neizdavanje računa, sad bi završili ovo sa graškom za registrovanje objekata i to je to. On se žalio da nije ni dobio račun. Šta da radimo u takvoj situaciji? A rekla sam, znači, oko malo pre 150 km ne možemo ovdje da postoji mogućnost dostave naloga, što smo tako opremljeni da možemo nikakvim sredstvom načinno da dostavi neki nalog. Skenira, ne skenira ništa, znači ne postoji nikakva mogućnost. Da li to se vraća? Mogu, nadovezat ćemo se svi, mislim, nije nikakav problem. Mislite malo specifična situacija, česta. Bolje napred da pođe s nalogom, ako misle da ćemo se to desiti. Da ima kod sebe i rezervni nalog. I da ima nalog, jer ovo zakon rekao ne mora. Mogu samo da zamolim ovaj, zaista kraju zadnjem redu ili kako, samo ako možete malo tiše ili ako je neka diskusija u vezi s ovim posle da izložite i vi pitanje, pošto je gospođa postavila. Evo, primjer radi tržišna mora da ima i za neregistrovane zbog posebnog zakona nalog. Dobro. Da, ali tako da i vas ne omete to da prethodno pođe sa nalogom. Da pođe sa nije nalogom, greška, a pošto nije povreda nemamo postupka. nikakve podatke, da napišemo nepoznati identifikacioni podaci o nacionalnom sudu. To je to dobro. Pa pazite, one okvirne podatke za vanredni nadzor koji ste dobili iz predstavke fizičkog lica. Ništa ne vidimo, da. Ono što znate, barem to. Na primjer, lokacija... To, da nekako bude odrediti taj. Lice koje obavlja... Ne rezervni, nema potrebe... Ne rezervni, za nelegalan rad nije potrebno ovo, ako se desi da je legalan i da treba raditi kontrolu zbog neizdavanja računa. Navedite u nalogu jedno i drugo. I za jedno i za drugo. Pa nema veze, on ima nalog, ne škodi. Da, nego bolje dođe tamo, nema pa šta sad, nego da dođe ima i za jedno i za drugo, jednostavno nalog. Subjekat koji obavlja na lokaciji, to i to, delatnost tu i tu. Delatnost točenja pića i ugostiteljstva. Radi se o prodaju polovne robe. A on je baš primjer, da. Kad neko ima u recimo staru vjetroračunara, one nema mogućnost da se preko društvenih mreža nema. Zakon o trgovini briše fizičko lice koje prodaje polovnu robu, nema svojstvo trgovca. Zakon o inspekcijskom nadzoru ne poznaje uopšte tu, niti se bavi prometom polovne robe. Ta polovna roba može da bude nekad vrlo vredna. Žena ima 5 bundi. Šta s njima? Da, ako su njene, ona nema svojstvo trgovca, nije neregistrovana. Nije ona neregistrovana, ne obavlja delatnost. Nađemo je na ulici. Ona prvo nađemo je, recimo, naveo sam bune, neće ona sigurno bude da prodaje na ulici. Ali nema svojstvo trgovca i ne sme da prodaje ni polovnu robu. Jer je brisano tačka 5 u zakonu o trgovini. Ranije je bilo, pa je onda izmena, znači da fizičko lice koje prodaje polovnu robu nema svojstvo trgovca. A ovaj član o oduzimanju kaže ako se zateknemo lice, fizičko lice koje prodaje polovnu robu, robu će inspektor oduzeti. I praktično je tu... Hoćete da kažete da fizičko lice ne može svoju polovnu robu da proda? Može ovako negde diskretno iz kuće, tako krijući se. A gde bi ja, na robnoj pijaci? Ili preko Ikri? Ali na robnoj pijaci... Da, preko sajtova, jer kupujem prodaje. Dobro, sad šta, ovde je intencija da vi dokažete da neko neregistrovano radi. Nije ovde intencija da mi dokažemo da li sam ja prodala jedan sako ili jednu bundu, nego je ovde akcenat, znači da se radi, da utvrdimo da je to neregistrovani subjekat, da on prodaje polovne stvari, da li su one nabavljene u inostranstvu ili on vrši ovde otkup od nekih fizičkih lica, pa onda prodaje te stvari.
Znači moramo dokazati da je on neregistrovani subjekat i da od toga ostvaruje određene prihode, to je to. Tako je, tako je. Obično se... Kao delatnost. Da, kao delatnost. Ne jednokratno, nego da se to dešava. Tako je. Kad se to dešava, mislim, pa da, mislim, šta ćete, nemate, prodajete neki nameštaj, pa mislim, prodate svoj nameštaj, mislim, tu nema... To je građanski ugovor. To je građanski ugovor, tako je. Ali ako to neko radi u kontinuitetu, pa bilo da radi preko sajtova ili preko Facebooka, to je onda neregistrovani subjekat. Da, ovdje u suštini građanski, obligacioni odnos. Pozvala da oni učine ponudu, kako rekao, time što je izložila, ali ako bi se to sad ponavljalo, pa se nabavlja, to je već trgovina. To je onda trgovina. Po zakonu nema mogućnosti da se... Pa se zamislite da prodajemo svoje polovne stvari i da imamo svojstvo trgovca, pa to bi baš... I opisne stvari koje ne bi cele situacije ili će A ako utvrdite da nije neregistrovan, uvijek možete preventivno da kažete, znači upozoravam te da ne smeš to da činiš više puta, da tako dalje. Tako je, to se može rešenjem izreći. Da znate da imate tamo one preventivne mere. Znači to nije savjetodavna posjeta u smislu da izdajete dopis sa preporukama, nego možete rešenjem izreći preventivnu meru i ukazati na štetnost nekih pozicija ili kršenja zakona ukoliko... Ne, naravno. Utvrdio sam da jednom to radiš, ti si kao građanski ugovor obligacioni prodaješ, ali ako bi se to ponavljalo, znaju. Daj nam da obezbedi za eventualno buduće postupanje, onda ti je čista zavljena. Onda je prekršio i rešenje. Njegov dalji rad bi bio, ajde da kažem, nesavestan u tom smislu, pošto bi postupao suprotno vašem rešenju. Ima još nekih pitanja, komentara? Dobro. Onda... Ako će možda još predavači, prezenteri, onda pozovem i Dajicu i Raška ako ima još neki komentar za kraj, pre nego što dam i dr. Milošević reč, pa onda pređemo i na evaluaciju. Nema. Milane, Vesna? Mislim da smo iscrpeli poprilično. Dobro, ja da vam se zahvalim, evo dr. Milošević ima još jedan komentar za kraj, a posle ćemo preći na dodelu sertifikata i ovu formalnu evaluaciju. Da, svi smo došli do kraja ove edukacije, nismo probili termin, završavamo ga u planiranom terminu, što je pozitivno. Ostaje sad još samo dodela sertifikata svima nama. Prethodno sam želela samo da napomenem da je iza ovoga, kao što je rekla koleginica, vi ćete svi imati sertifikat za naprednog trenera, da ste prošli naprednu obuku za edukatore. To povlači deo odgovornosti, nije samo sertifikat koji dobijamo naravno, nego i deo odgovornosti da znanja koje smo do sad usvojili nadoknadimo, nastavimo i pravilno usvojimo i primenjujemo u sredini sa našim inspektorima i sa ostalim inspektorima kojima možemo pomoći u ovoj tematici. Vodič za primjenu zakona o inspekcijskom nadzoru, ja ne znam da li ste svi dobili danas, potrebno je da svaki inspektor koji je u vašem delu posla i sa kojim vi budete vodili edukaciju, također ima vodič da bi na osnovu njega mogao da razume ovo što mi sad pričamo i način na koji identifikujemo. Deo autora je ovdje sa nama, vodič je udžbenik zapravo za sve nas koji ćemo se dalje baviti edukacijom, podrazumeva nivo znanja koji moramo da usvojimo da bismo mogli pravilno da prezentujemo našim saradnicima dalje. Znači njihov nivo znanja je otprilike na nivou zakona, privrednika također, da je zakon stupio na snagu, da iščitanje možda, ali terminologija koja se koristi u vodiču i način prenošenja znanja za nas i druge je prilagođen stepenu našeg znanja i mogućnosti da se zaista pravilno sve ono što zakon podrazumeva prenese svim korisnicima i inspektorima. Na vama je odgovornost da oni dođu do ovih znanja pravilno. Znači, preporučujemo zaista da vodič svakim inspektorima kao jedan od svojih udžbenika u Raški. Ne kao informativni materijal, kao jedan od svojih udžbenika, da svako od nas predavača vodič pročita potpuno, ne da se ga samo prelista i ostavi, nego da pročita svaku stranu, da razume zašto je važno sve ovo što je izneto, da bismo u kasnijoj saradnji, ne samo sa našim inspektorima, nego upravo u onom delu koordinacije i saradnje mogli brže i kvalitetnije da ostvarujemo nove radne ciljeve i da prinosimo boljim rezultatima. Hvala, mislim da smo sad dodala se...